pevačica Sloje usreli smo na snimanju novogodišnjeg programa, a ono što je svima zapalo za oko je njen novi imidž. Pa za mene ništa novo nije, ali s obzirom da sam dobila lepe komplimente i zaista sam srećna da sam napravila pun pogodak. U medijima su se pojavili naslovi da izgleda kao Kris Jenner, a Stoja ne krije da joj ovakvi komentari i tekako prijaju. Pa jako mi imponuje, kako da ne, lepa žena naravno. Tako da, hvala, šta reći. Pevačica je bila vredna, a svoju kuću već je dekorisala za predstojeće praznice. Sve, kod mene već je okićen za mjesec dana. Jedna čekam zimu da okićem da šosija, da pravi tu veselu atmosferu. Da. Paketiće za unuke nije spremila, ali svakako će im prirediti mnogo bolje iznenađenje. Pa, moji su unuci sad na kopalniku, znaš koliko njih briga za paketiće, samo keš. Sad su oni već veliki. I onda oni znaju da se organizuju sami. I onda koverta i onda to je to. Kada sumira utiske, 2021. godina za nju je bila odlična, a napravila i velike promjene u svom izgledu. Po meni je bilo super. Zaista super, eto, novi styling svršala, srećna, zaljubljena mog muža. Nije sve u poslu, mislim, nije sve u kukanju. Nekako smo imali više vremena da budemo sa sobom. Ja to nekako gledam pozitivno, nekako negativno. Kako se ima, tako i nama. Ovu novu godinu pevačica će provesti radno, a nastupi su već uveliko zakazani. Imam i do nove godine, za novu godinu i repriza i Bože ti sačuva i svašta ima. Božić nikad ne radim, za slavu i Božić i Uskrs ne radim. Uglavnom je to kućna moja neka atmosfera, moja porodica, onako ljubomorno čuvam i želim da budemo srećni tu u okupu. I nekako je prazični su to za porodicu više nego za lupiranje. Stoja kaže da je sjajna domaćica i da će trpeza za praznike i ovoga puta biti bogata, te da će po prvi put prekršiti svoju dijetu. Vidi, sad neću da jedem do Božića. Ne bi li sela da se najdem ko čovjek, taj dan je sve oprušteno. Tako da, eto to. U narednoj godini sebi je postavila ozbiljne ciljeve. Svaki čovjek mora da ima neki cilj i da stalno trči za tim nekim ciljem. Eto, moj cilj je još malo svršan i da uradila sam pesme, sve je gotovo i da to lepo krene, da se slušaju moje pesme i da, eto, da budemo živi i zdravi, moj najmiliji pa ceo svet. Eto, to mi je nekako želja. Iako ima brojne hitove koji će se zauvek slušati, Stoja svoju publiku planira da obraduje i novim pesmama. To mi uvek kažu, ali prosto svaki čovjek koji voli svoj posao, koji se bavi bilo kojim poslom, stalno vapi za karijerom, tako, to možda bude i kuvar, možda bude i frizer, stalno neki umetnici u smislu i glumci, pevači, svi mi imamo neke ciljeve, možemo im to bolje, možemo mi to još i na neki način se zahvali publici, vama novinarima i svima što su prosto tu uz nas i svih godina i kako da ne podaruješ neku lepu pesmu ili čak i da popratiš te mlade ljude koji niču, što kažem. Na društvenim mrežama zovu je Stoja institucija, pevačica ne krije da joj ovaj nadimak i tekako imponuje. Pa, uglavnom publika moja, moji fanovi, oni su to institucije i tako prosto se otvorilo ta neka atmosfera neplaninski, ono kao ajde, to je to. Ja, naravno, kako tko ne bi. Poznata je po oštrom jeziku, a njene objave često izazivaju brojne reakcije na društvenim mrežama. Međutim, pevačica kaže da se na loše komentare nikada ne osvrće. Pa ne, uopšte ne obraćam pažnju, niti čitam to, preskačem, niti me ne dotiče me uopšte šta će ko da kaže, ali ja kad stvarno gledam i kažem, Bože, ja sam lepa, ja sam sebe ubedila i ne može niko oko mene da me ubedi da nešto nije.